U poslednjih 15 dana iz kol centra je javno komunalnom preduzeću Komunalac prosleđeno 12 zahteva građana. Kako se prilikom dvonedeljnog izveštaja tog preduzeća moglo čuti, iz domaćinstava sa područja opštine Inđija je odneto nešto više od 2 tone smeća. Radnici Komunalca su bili angažovani na orezivanju stabala i oštećenih grana, čišćenju ulica i ostalih redovnih aktivnosti. Zabeležena je krađa točkova na više kontejnera za odnošenje smeća. Kada je reč o javnom preduzeću Ingas, dva zahteva su u poslednjih 15 dana iz kol centra prosleđena lokalnom distributeru prirodnog gasa. U januaru potrošeno je 2 miliona kubika prirodnog gasa. Zabeležen je gubitak na mreži od 4,19%. Radnici Ingasa su zamenili 27 merača u ovom izveštenom periodu. Kada je reč o financijskom izveštaju, lokalni distributer prirodnog gasa od svojih korisnika potražuje oko 238 miliona dinara. Pored Komunalca i Ingasa, svoje dvonedeljne izveštaje predsednik opštine Inđija Petru Filipoviću predali su i načelnici opštinske uprave. Ukupan broj zahteva građana koji je iz kol centra prosleđen u opštinskoj upravi je 24. Kako se prilikom dvonedeljnog izveštaja između ostalog moglo čuti, odeljenje za utvrđivanje i naplatu javnih prihoda naplatilo je 20 miliona i 125 hiljada dinara. Na dnevnom redu bio je dvonedeljni izveštaj ustanove Sportski centar, nakon čega je predsednik opštine Inđija Petar Filipović doneo obavezujuće zaključke za javna preduzeća ustanove i opštinsku upravu. Između ostalog, opštinska uprava je u obavezi da pripremi izmenu odluke o zakupu letnjih bašti. Imali smo situaciju iz prethodnih godina da određeni poslodavci, da tako kažem, ljudi koji imaju kafiće i koji zakupe javne površine u našem gradu, ne plate svoje obaveze, na kraju sezone se ta firma ugasi ili oni ugasi svoju firmu i ostanu dužni iz godine u godinu, ostanu dužni opštini Inđija. Moj predlog jeste da se u narednom periodu naplata za uzeće javne površine vrši unapred, da tako kažem, dakle barem mjesec dana unapred, ili jednostavno ako platite unapred možete da imate zakupljenu javnu površinu da radite svoju delatnost, da ne bi dolazili u situaciju da se jurimo sa inspekcijama, da sklanjamo bašte i da naplaćujemo na neki drugi način. Jednostavno to je jedna borba koju mi vodimo ovdje iz godine u godinu, a neka znaju svi unapred oni koji ne plate za uzeće javne površine da će njihove bašte biti uklonjene i ne mogu tako da se ponašaju neodgovorno. Na narednom sastanku analize funkcionisanja sistema 48 naći će se dvonedeljni izveštaj javnih preduzeća vodovod i kanalizacija i direkcije za izgradnju opštine Inđija, zatim Doma zdravlja i ustanove Sportski centar.